Ali ono što je za mene kao muzičkog pedagoga najvažnije, to je da ona ima zaista izvanredan muzički talenat, odnosno sposobnosti, kako za pevanje, tako i uopšte za slušanje muzike, prosto je prijemčiva za muziku, ima taj neki... Jako željne pevanja, plesa, inovacije u muzici, željne scene i u stvari dece koja to zaista dobro rade. Takođe i kreativnost koju deca prirodno nose i koju kod nas nesmetano koriste. Melodijum je nastao pre 3 godine. Mi se bavimo edukacijom dece uzrasta od 1 godine pa do 7 godina. Ja sam radila u Bangkoku, sam provela na Tajlandu 5 godina, radeći sa decom uzrasta od 1 do 9 godina. Kako Panonija uvek isprati, to su instrumentalni koncerti, znači mi imamo male gitariste i klaviriste koji svake godine prikažu svoje znanje. Evo, deco, danas ćemo da se upoznamo sa nekim novim instrumentima, da vidim šta vi znate o tim instrumentima, šta ne znate, šta treba da naučimo, što ne moramo da naučimo. Melodijum postoji već 4 godine i dakle ovo je 4. koncert instrumentalista, klavirista i gitarista, a prvi vokalni sol. Danas će biti putopisac. Sandra, šta možemo reći o programu Melodijuma? Pa to su zaista jedinstveni programi, ne samo u Novom Sadu, u Srbiji, nego ja bih rekla i u celom svetu i mi se time veoma ponosimo. Sposobnostima i mogućnostima deteta. Polazi se od deteta kao centra da bi se na osnovu toga gradilo. Ovo su konkretno aktivnosti koje mi redovno radimo u Melodijumu, a koje deca mogu svakodnevno da rade, i deca i odrasli. Prvo, naravno, pevanje koje bogati i telo i dirigenskom panicom Aleksandre Grbić-Hrustić. Recite nam, koji uzrasti se nalaze u vašem horu? Pa u Melodijum show horu učestvuju deca školskog uzrasta od 7 pa do 14-15 godina, znači od 1. razreda pa... Muzički centar, namerno ne kažem muzička škola, jer smo izabrali taj termin da bi prikazali nešto što se razlikuje od klasične muzičke škole. Neko najosnovnije muzičko obrazovanje dobijete od svojih roditelja, ali to može da bude i baka, deka, i to neko okruženje. Znači, najvažnija je neka lepa muzička atmosfera i klima u porodici. Skoro da mi je bila u rukama. Bila mi je u rukama, trebala sam da je nosim, ali je pala kiša i onda nisam uspela i to je bila baš poslednja godina kada je štafeta bila u Novom Sadu. Jeste, to smo mi. Novo, zanimljivo, dinamično. Malo da unesemo dinamike u ovu našu panonsku ravnicu.